Zdravo, ja se zovem Srđan, oputa ću vam pokazati francusku odbranu i jednu novu foru kako možete zadobiti protivničku damu. Ovo otvaranje počinje pešakom na e4, pešak e6 i to se zove francuska odbrana. U ovom slučaju crni igra b6, bijeli igra damom na f3, crni igra skakačem na c6, bijeli pokušava da ga juri, skakač ide na d4 i napada damu. Fora je u tome ako vaš protivnik igra na pogrešno mesto svoju damu, a pogrešno mesto je c3, igrajući loscem na b4, blokirate damu, jer je iza nje kralj, tako da je beli primoran da je jede. Fora je u tome što vi jedete skakačem na f2, dajete šah i ujedno napadate damu. Tako da beli gubi svoju damu. Hvala.